Gospodo, otvaram 103. sednicu Odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo. O sednici prisustuje 11 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Pored članova odbora, sednici prisustuju i naše kolege iz Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike. Ja ih pozdravljam. Za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red. Usvajanje zapisnika 102. sednice odbora, prva tačka razmatranja amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zapošljavanju i osiguranju za slučaj nezaposlenosti koji je podnela vlada, druga tačka razmatranja amandmana na predlog zakona o upotrebi znakovnog jezika koji je podnela vlada i treća tačka razmatranja predloga za donošenje autentičnog tumačenja odredbe člana 54 stav 1 zakona o visokom obrazovanju. Ko je za predloženi dnevni red, molim da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 11 glasova, 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio predloženi dnevni red. Pre prelaska na odlučivanje o tačkama dnevnog reda, predložem da glasamo o usvajanju zapisnika 102. sednice odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo. Molim da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 11 glasova, 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio zapisnik sa 102. sednice. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zapošljavanju i osiguranju za slučaj nezaposlenosti. Podneto je ukupno 22 amandmana. Amandmane ste dobili u materijalu, pa ako se slažete da ih ne čitamo sve pojedinačno, moj predlog je da ocenimo da su amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, izuzev dva amandmana. Prvi amandman kojim se posle člana 16 dodaje novi član 16a, koji su zajedno podneli Marko Đurišić, Janko Veselinović i drugi, i kojim se posle člana 19 dodaje novi član 19a, koji su zajedno podneli narodni poslanici Marko Đurišić, Janko Veselinović i ostali. Za ova dva amandmana predložim da ocenimo da su nepotpuni. Evo, otvaram diskusiju, da li se neko javi za reč. Dobro, ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da su amandmani koji su podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zapošljavanju i osiguranju, u stvari, ajde ovako ćemo. Ko je za to da ocenimo da su amandmani kojim se posle člana 16 dodaje novi član 16a i kojim se posle člana 19 dodaje novi član 19a nepotpuni? A tu vas samo zajevi. Da. Da. Dakle, predlog je da ocenimo da su nepotpuni. Zaključujem glasanje. Za 11 glasova, 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ova dva amandmana nepotpuna i stavljam na glasanje preostale amandmane koji su podneti na ovaj predlog zakona. Moj predlog je da ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 11 glasova, 11, ukupno 11, konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Na predlog zakona o upotrebi znakovnog jezika podneto je ukupno 20 amandmana. Moj predlog je da amandmane ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, izuzev amandmana na član 9, koji su zajedno podneli Marko Đurišić, Janko Veselinović i ostali, i ista grupa poslanika podnela je amandman na član 17. Za ova dva amandmana predložem da ocenimo da nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, budući da su suprotni odgovarajućim sistemskim zakonima kojima su uređene odgovarajuće oblasti.
Za ove ostale amandmane predlažem da ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da su amandmani na član 9 i na član 17 u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje za nijedan, protiv 11, glasao 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ova dva amandmana, dakle na član 9 i na član 17, da nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom i stavljam na glasanje preostale amandmane za koje predlažem da ocenimo da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje za 11, glasao 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da su ovi preostali amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom i prelazimo na treću tačku dnevnog reda. U pitanju je razmatranje predloga za donošenje autentičnog tumačenja odredbe člana 54 stav 1 Zakona o visokom obrazovanju. Da, postoji mišljenje vlade i u skladu sa mišljenjem vlade je i utvrđeno ovo autentično tumačenje. Dakle, narodni poslanik Vladimir Orlić je predložio da se utvrdi predlog za autentično tumačenje odredbe člana 54 stav 1 Zakona o visokom obrazovanju. Ja predlažem da ovu odredbu člana 54 stav 1 Zakona o visokom obrazovanju protumačimo tako da se organ poslovođenja odgovarajuće visokoškolske ustanove, rektor, dekan, predsednik, odnosno direktor, bira na 3 godine sa mogućnošću samo jednog ponovnog izbora u istoj ustanovi, pri čemu na ukupan broj mandata koji može da ima u toj ustanovi ne utiču promene u imenu i prezimenu tog lica, nazivu visokoškolske ustanove, kao izmene i dopune zakona, ukoliko one ne uređuju na drugačiji način pitanje ukupnog broja mandata poslovnog organa u istoj ustanovi. Za ukupan broj mandata koji u istoj ustanovi može da ima organ poslovođenja, nije označio da li je taj drugi mandat uzastopan ili je između dva mandata došlo do pauze. Suštinski radi se o tome da li dekani, to je da li rektori i dekani visokoškolskih ustanova mogu da budu izabrani i više od 2 puta na tu funkciju ili ne. Stav vlade i stav, to je predlog da to bude stav ovog odbora, je da ne mogu. I to bez obzira da li je reizbor ili je... Da. Znači mogu maksimalno 2 puta i više od toga ne mogu, bez obzira da li je uzastopno biranje ili između 2 izbora postoji neki prekid. Da, ali mi smo to tako i protumačili da ništa od tih promenjenih okolnosti ne utiče na činjenicu da ne može više 2 puta. Dobro, otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje predlog za donošenje autentičnog tumačenja odredbe člana 54 stav 1 Zakona o visokom obrazovanju. Zaključujem glasanje za 11, glasao 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor jednoglasno utvrdio predlog za donošenje autentičnog tumačenja odredbe člana 54 stav 1 Zakona o visokom obrazovanju. Budući da smo završili sa svim tačkama dnevnog reda, zaključujem 103. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo i zahvaljujem se svima na učešću i radu.